План развоја изреден је као оквир за дефинисање заједничких циљева, подсицање локалних снага, али и као одговор на изазове будућег развоја града Пирота и свеобухватног живота у њему. Процес израде плана развоја града Пирота започео је у октобру 2020. године доношењем одлуке о приступању израде плана развоја града Пирота за период 2021. до 2028. године, број 06/74/20, на седници Скупштине града, одржане 23. октобра 2020. године. Одлуком је дефинисано да стручну подршку израде плана развоја пружи Регионална развојна агенција Југ и одређен је рок од 8 месеци за израду овог документа. План развоја припремљен је од стране radnih tela koje je imenovao gradonačelnik grada Pirota, koje su činili predstavnici gradske uprave, stručna lica gradskih javnih preduzeća i ustanova, stručna lica republičkih javnih preduzeća i ustanova, predstavnici socijalnih, obrazovnih i zdravstvenih institucija, predstavnici civilnog sektora, predstavnici privrednika i poljoprivrednika, predstavnici odborničkih grupa, uz puno učešće javnog, privatnog i nevladnog. U procesu izrade učestvovalo je 88 članova radnih grupa i 14 članova koordinacionog tima. Osnovni zadatak koordinacionog tima i radnih grupa bio je da pripremi organizacije procesa, usledila je faza pregleda i analize postojećih stanja, koja je omogućila da se na objektivan način definiše trenutno stanje razvoja grada Pirota.